Šitski deci treba že bi mali jednaki prava. Po pri decinskih žadanjoh, dumanjoh i potreboh, pravo každoho decka, pravo na bavisko. Co primarna aktivnost decoh. Boše prez bavisko uče i spoznavaju švet kolo sebe, ali i razvivaju svoje skopnosti. Mezitim, u nješkajšim čaše, často im toto pravo prikrecene. Nješka dzeci velj odluže i nuka u obiscoh, u zavartim prostoru, u urbanih stretkoh. Malo je s prostoru za vihodzenje vonka, na bavilišća, a to najčastejše pod bar zbudnim okom rodičoh. I nje žadam buc pohrižno pohopena, kontrola rodičoh bar zvažna, ale bar senka hranica medzi provadzenjom dzecka i preigmirnu kontrolu. Думам же зме на деяки способ дегуманизовали децинство нешкајших децох, котри мају ограничени можливости за вежбање велих своих скопностох, як физичних, практичних, так и социјалних. За деци до 7 рокох најважнјеше же би були схопни и вертки, односно же би були физично активни. Стари традицијни бависка можу им помогну же би були активњејши и вециш рушали и так менјеј часу препровадзовали на компјутерох и телефонох.